Hej ti klince, Simon Petrikoviću, daj mi pristup svom kanalu ili ću ga hakovati. Nemoj da se praviš pametan i da zoveš policiju, za to vreme ti ćeš malo da odremaš. Kad se probudiš, naći ćeš ovaj video na svom kanalu i reći ćeš, lov sranje, od kada sam ja uploadovao ovaj video. Otvorit ćeš taj video i život će ti se okrenuti na glavačke, jer ti jako dobro znaš koliko sam ja veliki haker, pošto učim da hakujem računare i da dobijem ovakav pristup još od 9.0-kih. Dok su se svi bavili ratom, ja sam otišao u Ameriku gdje sam upoznao svog prijatelja Johnnyja. On me je naučio kako da hakujem, sada sam najbolji haker u Banjoj Luci. Vlada me koristi da hakujem datum šišanja fudbalske reprezentacije Albanije. Igraš se vatrom, klince. Prihvatio ili ne, ja ću svakako preuzeti kanal, koristeći svojih 3.0 godina hakerskog iskustva. I zbogom.